Poštovani gledaoci, u današnjem književnom dijalogu razgovaram sa piscem koji sebe najčešće zove R.B. Marković, mnimi literata lajkovački, ali se zove i mrtvih duša poklisar, pa često i pisac kome su se u rukama našle samo pogrešne karte. Zadovoljstvo mi je što je danas sa mnom i sa vama Radovan Beli Marković. Radovane, čast mi je da počnemo ovaj književni dijalog uz jedno izvinjenje gledaocima što ne možemo da ga vodimo kurtoznim vi, jer smo ti i ja tolike godine prijatelji, te nam nije lako govoriti jedan drugom na vi. Radovane, svaki pisac je po nečemu poseban, po nečemu svoj. Ono što snažno odlikuje tvoj književni svet je da si čitav svoj rodni kolubarski kraj prebacio u reči. A kad kažem reči, mislim u doslovno u reči, koje su preuzele ulogu i boja, i mirisa, i ukusa, pa i slika tvog rodnog kraja. Iako su svi pisci vezani za reči, reklo bi se da je tvoja veza sa rečima čvrsta, čvršća i na neki način posebna. Kako je došlo do tog književnog postupka? Oduvek sam verovao i smatrao i mislim da i ti kao pisac i ljudi kojima je to crno slovo, život i sudbina, jedina naša imovina, jedino što mi, jedino u šta se mi pouzdavamo, to su reči. Tako da, ovaj svet koji sam ja od najranijih dana, mislim, gledao sebe baš i na ovom mestu, mislim, ovde su se nekada na ovog starozavetnog proroka Jeremiju 14. maja tačnije održavala ta seoska saborovanje, seoski vašar, i razume se da je to za jedno dete bilo veoma privlačno da ovde dođe. Taj svet se u meni, mislim, njegovo sve ono što sam poneo iz detinjstva je sadržano u tim nekim rečima koje danas gotovo da nikome ništa ne znače. Danas ta deca moje dobi, oni to, te reči njima ništa ne znače. Upravo sam htio da te pitam, reči koje koristiš i rečnik koji koristiš u svojim knjigama, nije više jezik tvog rodnog kraja koji se sada da govori u ovom času? Ne, ma kako, to uopšte nije jezik moj rodnog kraja. U tvojim knjigama nalazi se dosta arhaizama, dosta rusizama, rekao bih, u ostalom mnimi literata lajkovački, mnimi, to znači umišljeni, zamišljeni literata lajkovački. Nalazi se, međutim, i dosta neologizama. Dosta čak i anglosaksonskih reči, ali najviše nekih arhaizama, onih plemenitih reči 19. veka. Pa evo, u mom rodnom kraju, selu Ćelija, ovde najpribližnije bi se moglo reći da se ovde govori jezikom televizije, jer ovde ljudi najviše provode pred televizijskim ekranima. A ovim jezikom kojem su napisana moje knjige, tim jezikom ne govori niko, tim jezikom govore samo junaci mojih knjiga i njihov pisac. Dakle, hteo bih da razlikujemo taj književni jezik od jezika, govornog jezika sveta koji pod ovim podnebesjem živi. Radovane, sam si svoj lik u većini svojih knjiga. Ko je R.B. Marković, mnimi literata lajkovački, i u kakvom je on odnosu prema tebi ovakvom kakav sad sediš naspram mene? Niko nikada, a pogotovo ljudi koji pokušavaju da tim crnim slovom, da kroz reč, rečenicu, kroz književni izraz daju maha svom viđenju sveta i sebe u svetu, niko nikada ne može reći da je on, ja, ne može sebe do kraja personalizovati ni izuzeti iz onoga što su druga biće njegovi junaci. A ne može se ni sasvim poistovetiti sa njim. Ceo tvoj književni svet napaja reka Kolubara, koja se vodom puni iz Obnice i Jablanice. Književni atar prostire ti se od Belog Valjeva, preko Lajkovca, do čuvenih Ćelija. I u tom magičnom, mističnom svetu prolaze preparandistkinje koje uglavnom dolaze sa Uba,
gospožice, geometri, dželati, Lajkovčani koji ni za živu glavu ne bi dozvolili da pruga prođe kroz njihov kraj. Kako stižeš do te misterije jednog fantastičnog sveta i šta je uopšte za tebe fantastika? Hajde, Aleksandre, ja krenem u redu. Kolubara, najslavnija srpska tekućica, ona se ne nastaje samo od Obnice i Jablanice i ne puni se samo njenim vodama. Kolubara se, ako dozvoljavaš, puni i sa neba i ispod zemlje. Znači, iz donjeg sveta i sa neba. Znači, zaokružen čitav mitski sistem. Čitav mitski sistem je zaokružen. Ja sam rođen na desnoj obali reke Kolubare, a njene obale inače podupiru Kolubarsku Šumadiju, Valjevsku Podgorinu i Tamnavu. Dakle, ta reka je reka mog detinjstva koju sam prirodno, ona na neki način teče kroz čitav moj život. I razume se da je ona neka stožena nit mog proznog pletenija čitave moje narative. Čak i kad se Kolubara ne pominje, ona je prisutna. Šta hrani mistiku i fantastiku? Donji svet Kolubare koji je puni ili ona voda koja je puni od ozgo? Pa, jednom sam negde, čini mi se, u novija doba napisao da mi je pogrešno to kad se kaže, ako Kolubare u vrh nebes nema, a šta je to onda što mi za vrat kaplje mislim? Šta je to? Onda je, ako je stvarno nema u vrh nebes, onda je na njenim obalama, mislim, ovaj nesrećni Srbalj pre 100 godina uzalud gaće krvavio. Ona mora da postoji u nekoj našoj mitskoj svesti, ona je takva kakva jeste i kakva nije. Kaži mi, u kakvim si odnosima prema svojim likovima? To i mene često pitaju, prema tim gospožicama, prema parandiskinjama, prema Lajkovčanima, Ćelijancima. Pa moram reći, o gospožice pomenute i preparandiskinje nije teško voleti kao likove i inače. Ali je, Boga mi, pojedine Ćelijance i pojedine moje likove, veoma teško voleti, ali pisac ih mora voleti, jer sve nastaje iz ljubavi. Kad ubijaju, kad se ubijaju, kad žive. Ne, kad žive, kad se satiru, kada mrse konce istorije. Moje inače mnjenje da su čak i najgori ljudi samo jedna osobena vrsta dobrih ljudi. A kad bi ustao ujutru i obrijao se i onako obrisao peškirom, pa onako malo još krmeljiv, pogledaš po svojoj sobi i kad bi video Nimog literatu R.B. Markovića da je ustao kao lik, šta bi mu kazao? Ili šta bi on tebi rekao? Pa ne znam šta bi on meni rekao. Ja bih mu rekao da se što pre vrati u san iz koga je došao, jer čovjek u snu čini najmanje štete. Čim se probudi, on je samom sebi i drugima već na smetnji. Znači, ako možemo reći, ona tanka opnica koja deli realni svet od književnog sveta treba da bude postojana. Treba da bude postojana, ali ipak porozna šta više provid. Radovane, ne mogu da ne spomenem već slavne gištove kojima su se bavili ispitivači tvoga dela na jednoj skorašnjoj konferenciji posvećenoj tvom delu. Još jednom ću reći, razdvajajući slogove, gištovi. O gištovima u knjuzi Lajkovačka pruga kažeš i ovo, pročitat ću: gištovi su prema notama mnima bića lajkovačke dosade i melanholije uske pruge. Reč gišt ne postoji u velikom akademijinom rečniku srpskog jezika, proverio sam. Šta su zapravo gištovi? A dok ti meni odgovaraš, ja ću izvaditi iz ove kutice nešto što su zapravo upleteni konci onako kako sam ja zamišljao da bi mogao da izgleda jedan taj napola opasni, napola bezazleni gišt. A evo, Aleksandre dragi, ti si podaleko otišao u predmećenju gišta. Naime, onako kako je to u mom zasnovu bilo,
gistovi su tačno to što si pročitao. Dakle, oni postoje tako što ne postoje. Kad Lajkovčani hoće da kažu gišt, veliš sad da parafraziram, oni ili podrignu, ili malo učute, ili prdnu. Da. Oni postoje tako što ne postoje i to su neka bića koja se obznanjuju samo prazninom iza njih. Ako bismo hteli da približimo šta bi to bili gištovi, recimo, najpribližnije da mu to se može uporediti sa nekim svetlacima pred očima ili sa prosevima u kostima, sa nečim što čovjek više veruje da osjeća nego što stvarno osjeća. Radovan, izgleda da u kolubarskom kraju svako ima svoj gišt, pa i ja imam svoj, te te molim. Evo, vratit ću ti gišt, ali ja sam ga zapamtio i nije slučajno rečeno u početku ovog razgovora da mi se po glavi vrti raznobojno pletivo. Evo ga. Evo ga, raznobojno pletivo. Između ostalog, gišt kad ne postoji, on je, ako je nikakav, može biti i tako. Radovane, pročitaću još jedan deo iz tvoje knjige Setembrini u Kolubari, da bih prosto dočarao gledalcima način na koji gradiš rečenicu, misao, a na tome čitav svoj mistički, fantastički svet, koji je tvoje delo, a pripada svim tvojim čitalcima. Taj deo iz knjige glasi: svi kolubarski vetrovi, izuzev vetrulja, prigrtali su mundire od plave čoje, a razlikovali su se samo po činovima. Vetrulje su se pak odevale gizdavo i malčice smešno, poput gospožica zanetih lektirom. Jedino je Teklija, vetrulje trovačica, svoje basnoslovne butine prošarane modrim dangama, vazda skrivala u dovičkom haljinom boje usirene krvi. Rekao bih da je ovo divan odlomak koji uvodi u svet vetrova koji duvaju kolubarskim krajem. Kaži mi, kako dolazi do svih tih ideja? Koliko ti zapravo istražuješ rodni kraj? Da li ga bukvalno istražuješ ili ga istražuješ u svojoj mašti, svojim sećanjima i svojim dečačkim do vizija odraslog čoveka i pisca? Pa i nisam baš neka istraživačka priroda u onom smislu da kopam po arhivima, da se idem od čovjeka do čovjeka, da anketiram ljude, da ga zapitkuješ. Da zapitkujem, raspitujem i tako dalje. Nisam takva priroda. Ja sam uglavnom slušalačka priroda. I dan danji kad se vozim autobusom, ja zatvorim oči i slušam taj romor, te glasove. Iz toga, na izgled, naoko nepovezanog romora, iz tog uvek nešto ostane što čovjek mora da zapamti i što ga navede na neku stazu u kojoj će nešto pronaći ili će biti na nekom posljednjem basanku, posljednjem stepeniku iza koga više nema ništa. Još malo bih o tom tvom naročitom jeziku. Jeziku koji je potpuno jedinstven za tvoje knjige. Rekao bih da njega nisi od same prve knjige na neki način ustoličio. Čini mi se da si u prve dve knjige još pomalo istraživao kako bi, kao i svi pisci u ostalom, kako bi došao do tog svog jezičkog kanona. Ali kada si ga jednom učvrstio, onda si naprosto postao prepoznatljiv po njemu. Da li se od samog početka, a čini mi se da si mi rekao da si čak imao i jednu nultu knjigu koja je izgubljena, to je tragično za svakog pisca i pomisao da mu se izgubi neka knjiga, da li si od te nulte knjige imao ideju da ćeš u ovom pravcu ići, a Boga mi, prošlo je dobrih skoro 40 godina pisanja? Ja sam bio od najmlađeg doba našpanovan, naviknut na to brujanje različitih idioma, različitih jezika. Kasnije u svom mladićkom dobu Lajkovac bio železničarsko mesto, kolubarci nisu mogli popuniti sva mesta gdje su se tražila neka osobita znanja, tehnička znanja i tako dalje. Tu je bilo sveta sa raznih strana. Bilo je Nemaca, bilo je
Da li je ta mešavina idioma jezička ih napravila jezički svet R.B. Marković? Pa ne samo, nije napravila, ali je pomogla da se napravi. Moj jezički svet je napravljen s tom inicijacijom, a posle i iz knjiga, mislim, iz lektire, iz knjiga koje sam čitao. Čini mi se da je, i danas tako mislim, nisam to proveravao, da su meni, mislim, zahvaljujući takvom djetinstvu, bilo bliskije i to sve što dolazi iz njih. Šta bi bilo kad bismo te preveli na savremeni jezik? Recimo, držimo rukama knjigu Limunacije u ćelijama, pa recimo kad bi bila prva limunacija, ne limunacija perva, druga limunacija, ne limunacija vtora, treća limunacija, ne limunacija tretja. Kako bi to izgledalo? Da li bi to uopšte bilo moguće učiniti je da ostane R.B. Marković među koricama? Pa bilo bi moguće, R.B. Marković tu sigurno ne bi od njega mnogo preteklo. Preteklo bi naravno nešto kao što recimo u eventualnim prevodima od pisca nikada ne pretekne sve. I bolji su oni prevodi od kojih pretekne najviše. Ali tu bi, mislim, Radovan Beli Marković, imam utisak, bio posečen do kola. Jer sa mene, književna teorija ima o tome ispisane mnoge stranice. Za mene je književnost, naravno i prozna književnost, ne samo pesnička, pored svog tog značajnog sloja, za mene je veoma bitan zvuk i ritam. Šta je za tebe tvoja književnost? Muka ili zadovoljstvo, razbibriga ili lekovita aktivnost ili nešto peto? Ja nisam imao u životu mnogo stvari na odbir. Tako da moja zadovoljstva, ukoliko ih je u mom evo već dugom životu uopšte i bilo, nikada baš nisu bila vezana za književnost. Književnost je bilo nešto što nisam nikada sebi objašnjavao. To je jednostavno izviralo iz mene. To je bilo neko moje moranje. I ja nikada nisam bio onaj pisac koji je imao neki svoj dnevni red, neki svoj ritual i koji je smatrao da treba da piše. Ja sam samo pisao onda kad sam osjetio da moram. To je pravo osjećanje. Da, samo onda kada sam osjetio da moram. I tada sam, kad imam taj osjećaj, tada sam veoma, veoma disciplinovan pisac. Volim da negde u rane jutarnje sate, čitaoci to vole da čuju, sedim tu gde treba da sedim, za mojim takozvanim radnim stolom, koji nikada nisam imao, ali to je neki takozvani radni sto, pa makar ništa ne napisao, ali da sedim tu, da budem tu, jer pisanje proznih knjiga, romana, pripovedaka, to je pomalo kako to Krleža imenuje, pomalo Sitzungfleisch, pomalo jedna navika sedenja, tu se mora odsedeti to. I mora se o tome prilično razmišljati i ono pletivo o kojem smo govorili, koje si ti ovako na čudesan način od tog nekog pletiva koje se napravio ovoga gišta, njegovu simulaciju. U tim satima nije važno da li će iz toga proizaći neka duga ili kratka rečenica, ali u tim satima se nešto događa, događa se ta neka hemija ili tačnije rečeno alhemija koja se naziva književnost. Radovane, deluješ pomalo namrgođeno, iako svi koji te poznajemo znamo da si vrlo neposredan i veoma duhovit čovjek. Iako pisca ne treba izravno vezivati za njegovo delo, niti iz prizora njegovih života tražiti preslike prizora u njegovim knjigama, hteo bih gledalcima RTS-a da pročitam jednu rečenicu iz Kneza Miškina u Belom Valjevu, gde veliš, rekao bih na svoj način, duhovito: sam ostade i onaj policaj oči u oči s neiskazanim lirikom Milojem S. Isailovićem i G. Šuputom Nazor sonetistom. I oni su, svaki u svom tamo uniniju, dve, tri nedelje tako zatrajavali, čitajući se kao u kontrašihtu, dok jemstvenikom i crljenim voskom vrata knjižarnice Slavoj ne bi jahu zapečaćena, a posle su se kanda izgubili u magli usmenog pripovedanja,
za mehanski publikum i kolo srpskih sestara Klod Frket Pletenija, na onim poselima, sjetkim udovicama i kuma prijema. Da li se osmehuješ da pišeš ovakve redove i koja je uloga humora, humornog tona u tvojim knjigama? Jako je loše ako su knjige, romani, pripovetke, ako nisu presenjeni i humorom, to... ja mislim da tog nekog velikog i ozbiljnog književnog dela, ba kako to gledali, s koje strane gledali, uvek je negde to, vuče se jedan, mislim, rep tog smeha i tog humora. A koliko to na prvi pogled bilo ovako tragički ozbiljno. Kako bi ozbiljno tek bilo da nam se sačuvala Aristotelova komedija, pa, drugi deo. Naravno, naravno. Tako da, taj moj, ajde da ga tako nazovemo, humor, to nije nešto voljno. Ja nikada nisam sračunato išao da to bude, nego jednostavno to proizilazi iz te neke ukupno zasnova priče ili romana. U Srbiji se, iako je zvanično pismo ćirilica, ravnopravno piše i objavljuje ćirilicom i latinicom. Mislim da je to bogatstvo ove sredine. Ti si izrazito ćirilični pisac. Mislim da se pisci mogu podeliti na ćirilične i latinične, možda ne strogo, možda ne naučno, ali činjenično. Mislim da je ćirilica nešto što ishodi i donosi tvojim knjigama onu vodu kao voda koja dotiče i pravi kolubaru. Da li sebe možeš da zamisliš na latinici i recimo na norveškom jeziku? Počet ćemo redom. Čovjek sam ovog podnebesja, ja govorim, ćutim, sanjam, mislim i pišem u ćirilici. Ja sam beznadežno ni ćiriličar kao što si i sam rekao. Ali, a latinica je sigurno naše bogatstvo. Teško bih se mogao snaći u svetu bez latinice. Na norveškom jeziku ja nisam zamišljao nikada limunaciju u ćelijama, ali, da se razumemo, limunacije u ćelijama ne bi bilo bez norveških pisaca, recimo bez Knuta Hamsuna, na primer. Mada su to neki daleki odjeci, sigurno ne bi bilo. Tako da je, bez obzira šta neki pisac zamišlja i moja malenko šta zamišlja, sebe na norveškoj ne. Veliko je bogatstvo sve što nam sa raznih strana dolazi. Svrstavaš li sebe u neku određenu književnost? R.B. Marković realista, R.B. Marković postmodernista, ili si to već odavno razobručio i ne bi se svrstao ni u jednu od tih kategorija? Odmah mogu da kažem, ne bih se nipošto svrstavao u to. A književnost, šta više, u opusu jednog pisa. Svaka priča, svaki roman, on sam bira na koji način će da se kaže. Da li će to, pa to posle se razvrstava, kaže ovo je realista, ovo je realistički, uopšte, ovo je postmoderno. To zapravo rade naši kritičari. To rade naši kritičari, znanci o književnosti. Možda je to i zato što je to ovako preglednije i lakše, svi naučnici, oni teže za neko sistematizovanje. Međutim, verujem da, bar je sa mojom malenkošću takav sticaj, čitao sam o svojim nekim romanima i pripovetkama o tome da sam ja izraziti postmodernista. Ozbiljno. Da, to su tvrdili neki viđeni ovako, što ja znam. Ja sebe nisam doživljavao tako. Ja sam čovjek koji, neki ljudi koji slove kao još izraziti ili izraziti postmodernisti, postoje u njihovom opusu književna dela za koji sam vezan i da nikada nisam pokušavao to da imitujem. A nisi ni realista? Pa verovatno nisam, mislim, realizam... Kako bi bio realista? Realizam sam po sebi je prilično problematičan termin, mislim. Ako mi realizam vezujemo za srpsku pripovetku s kraja 19. veka, šta ja znam, nije ni to, nije, mislim, realizam, to je jedan doživljaj, recimo, doživljaj sveta Milovana Glišća ili Janka Veselinovića ili Stevana Sremca, šta ja znam. Ja sam izrazito vezan
za pomenutu trojicu pisaca. Da li tebi danas možda smeta što se dobar broj naših kritičara pretvorio u naše kolege, pisce, i što se, moram kazati, veliki broj naših čitalaca pretvorio takođe u naše kolege, pisce. Danas imamo veoma mnogo ljudi koji su pisci, ne mogu tačno da kažem, ali tri udruženja imaju jedan prilično respektabilan broj članova. Tako nije bilo nekad. Osjećaš da je možda devalvirana reč? Mnogo govori se o tome da su reči devalvirane. Romana imamo 168 prošle godine sa tendencijom da ih ove bude preko 200. Izgleda da skoro svaki Srbin ili mašta ili je napisao roman ili će ga uskoro objaviti. Moram je ovde da navedem jednog starog pesnika, njegove stihove, reči o Milanu Ćurčinu. Kaže, ja demokrat nikad nisam bio. Da. A u književnosti sad ove demokratske tekovine uplivišu i na tu oblast. U književnosti nema demokratije. U književnosti... Čista autokratija. Čista autokratija, da. I šta više, prosvećeni apsolutizam. To bi bilo primerenije reći. Tu pretrajavaju samo ono što treba da pretraje. A danas je knjigu lako oštampati, lako objaviti, pa izgleda da, a nije lako napisati. I dalje je teško knjige pisati, nego postoje knjige koje se olako pišu i pisci koji na tako što god pristaju.